si video jeste, onu malu što ima dve različite... Jeste pijan, ali ne toliko. Pijan jeste, dobro, ne toliko. Dobro, nemoj da me učiš, pomogu malo da ti dam malo samo inicijal. Nađi pijanstvo u sebi, nemoj spolja. Da, nemoj spolja da mi trebaš. Ja ću ti da bi režiš. Dobro, dobro, sad ovaj Toneta izlazi se. Ja ću da ti režiram, pošto ja imam sliku. Imam celu sliku, imam celu scenu. Zasi si došao kod mene da ti režiraš. Molite, slušaj mi šta... Ajmo tekst. Ajde, dobro, tekst. Ja sam seo, ti si seo na onaj sto i ja kažem, dragi brate... Kaži, dragi brate, bato. Što je to smešno, dragi brate? Dobro, ajde. Meni je smešno, učinjene mi to. Dragi brate, dragi brate, bato, zašto ti imućan čovek sa samo jednom čerkom... Ja prokomentarišem, pošto imam dve. Pa znam, valjda, pobogu. Na to ja kažem, onu malu i ne računam. Pokaži malu. A, bato, to znači da kada tvoja mala čerka poraste... Evo, sad nema se. E, znaš šta, ako ćemo se tako... Pa jesi tražio da pokazuje mi mali i velik, ako ti je to lakše, evo ja ću... Evo, pa ne ima, postoji razlika, ako pokažeš ovako ili ovako. Odraste, ti ćeš je dati onda... Kanije to. Dobro, ti ćeš je onda dati za nekog veterinara, ne veterinara, daćeš je za nekog apotekara, ajde. Tu ja prokomentariš, uhuhu, izvini, dobar apotekar danas. Šta znači uhuhu, izvini? Šta znači to uhuhu, izvini? Prvo to ne piše ovde. Danas je dobar apotekar, dobar... Dakle? Dušo, stvarno ne mogu da idem u taj bioskop. Nikad ne misliš na mene. Pa misli da me godinama nisi vodio u bioskop. Šta ima da te vodim u bioskop? Ima toliko filmova na televiziji, ili tako? Da, čovjek je potpuno u pravu. Tebe ništa nisam pitala. Egoista. Mislim da se ovo na tebe odnosi. Egoista. I ovo se na tebe odnosi. Egoista. Siguran sam da se na tebe odnosi. Egoisto! Zašta, sad već počinjem i ja da sumnjam da se ovo odnosi na mene. Misliš? Ma dobro. Slušaj, ne bi volao da sam ja nečim doprineo. Ma šta ti da doprineseš? Ne treba njoj ništa. Sve ona to sama. Ma da ne bi bilo loše da i ti budeš ponekad kriv za nešto. Dara! Budimire, izlazim ja. Dobro, izlaziš dušo, ali ne moraš da vičeš. Ja izlazim pa ne vičem. Dara! Tu sam, gospođ. Izlaziš, ali uvek se vratiš. Uvek. A šta, ti se ovoga puta ne vraćaš? S obzirom šta se sve danas dešava, eto tako čovjek izađe, a da li će se vratiti? A šta se to dešava, molim te? Egoisto. I ovo je... Ja mislim da je ovde potreban lekar. Sajit, nešto ste... Jel ste vi nešto hteli? I još jedan lekar. Biću u kuhinji. Daro. Da. Večeras ste... Slobodna? Ne, večeras ste oslobođeni nekih većih angažmana. Mislim, bit će dovoljno 2-3 sendviča dok gledam boks meč. Oh, spremit ću vam. Hvala. Mislim da si mogao da je smiriš nekim oprobanim sredstvima. Daro, zašto? Ja. A, na bebicu, misliš? Misliš neki parfem, diadema, bunda? E, dobri moji dobrice, ne poznaješ ti moju ženu, tek ćeš da vidiš. Pusti. Ajde, gde smo stali? Kući ste. Si sigurna? Ma da. Mogu da učin sigurna? Slobodno. Daro, pazi, molim te da paziš da ti kažem. Kada Buda večeras dođe, da počneš onaj razgovor sa njim, razumeš, je li važi? Jel se to dogovor? On je tu. Top. Imam plan da ti kažem. Kakaj? Ovako. Gospodine Budimire. Molim, Daro. Gospođa se još nije vratila. Pa šta? Pa ne znam, zabrinuta sam, nikad nije bilo ovako dugo van kuće. Baš lepo, moći ću na miru da gledam boks. A da pozovete ovog gospodina Jokanovića, rekla da će svratiti kod njih. Dobro, zvaću ga kasnije. Nemojte, molim vas, zabrinuta sam, zovite ga. Dobro, sad, Daro, zvaću, samo bez tog plačnog tona, molim vas, malo me podsjeća na neko. Dobro, zovite ga. Ajde, molim vas, zovite, toliko se brinem, Bože, šta će... Dobro, brinem se i ja. Kako je ovo strašno nešto, nikada smirite ona se, nije toliko. Zvoni. Zvoni, naravno, sad se umirite. Tišina. E, zdravo, Jole, Buda ovde. Pitajte ga samo, da li ja sam. Dobro sam.
Hvala. Samo Dalija se zdravlja. A jeste vi dobro? Ma šta se pitate za zdravlje, to me ne interesuje. Tišina! Rekli su mi da te zovem. Ko vam je rekao, Kneto? Pa to je onda mora da je Dara nešto zabrljala. Pa, imam ja, pobogu i dobogu. Ne, nije važno, nije važno. To je neki nesporazum. Važno je da smo se čuli i tako. Nije ovde. Nije. Ne znam. Dobro, pozdravit ću je. Pa šta kaže? Kaže da je pozdravim, u stvari vi je pozdravite, ja ću to zaboraviti. Ali nje nema, šta vam je pobogu? Dobro, pozdravite kad se vrati kući, pustite me da gledam boks proći. Toliko sam zabrinuta. Ni za koga nisam tu, nemojte da me uznemiravate. Neću da se raspaljam, brinite se koliko god hoćete. Vidi, joj, da li je vaše daro da se brinete ili da sredite ovu kuću već jedan put? Proće mi boks. Konačno. Vidi kako sam lepa, vidi kako sam poželjna. Ti poželjna, konite kako sam poželjna. Ovo je zaključeno. Ja sam zaključena. Ajmo. Učeti! Neću! Bože, neću! Su moji sendviči. Jao, zaboravila sam. Ma zaboravili, a na sebe niste zaboravili. Pa, znate li koliko toga treba? Držim u glavi. Ma ne držite vi ništa u glavi, držite u ruci. Dobro, ja ću. Gde je moj tost? Pa, evo ga. O, divno mesto za držanje tosta, divno. Sami ćete? Sami, pa da, hoćete ovaj sendvič? Ne, znate da kao i svi ostareli glumci, isključivo jedan tost. Tost. Dobro. Mogu ja, idem na kratko, sad ću da se vratim. Samo izvolite. Na kratko. Daro. O, mila moja, ajde, ja ću vas podati. Ste promrzli, mokri ste. Daro, oni vujići gore, ali su budale. To da ti kažem, ja se smeju, ja plaču. Ja se tu... Pa ludaci, ja sam vama govorila, su oni ludi potpuno. Ja sam mislila da će neko od njih da mi padne na glavu. Oni bacaju džubre, čovječ, ovde mi nešto go... Šta je to? Boli me, ovde šta je to? Imate masnicu ogromnu, mučenice. Ju, nazdrav, ne vam bi. Ovaj kickbox sam gledala, krv leti, zubi lete. Znam, strašno. Ubičeve. Naravno što mi plavi, taj je opas. Zgodan. A onaj drugi je ko Milija. Pa da znaš da podsjećam. Ajme, duge noge neki zgodan. Ali dobro, čekajte. Ali, Đože, morala se 12 rundi da odgledam. Znam kako vam. I ja. Ajde u plakar, brz. Kuku, šta? Ja, majko, Mila. Šta ću? Čekajte se. Tu ste. A šta radite mi ovde? Jo, pa malo da pospremim. Da pospremim, da ja sendviče da spremam sam. Šta je ovo ovde? Ne znam, jao Bože, ko da su nečastivi. Pustite taj sako. Pa, da pustim sako, dobro. Nego gospođe još nema. Pa dobro, nema gospođe. Moći ću na miru sad da odgledam košarku, a možda će biti i Liverpool. A sto mila! A biste mogli vi da to gledate tamo, ali morate baš ovde. Neću da idem tamo, ovde mogu lepo da se ispružim, niko neće da mi smeta i da mi cima nogama.
Na zdravlje, Daro. A, hvala, hvala. Ma, lepo se provedite. Hoću, hvala. Jao, kakvo je vreme da čovjek ni psa ne pusti napad. Moja, Daro, sve je uzalud. Njega baš briga. Pa. Nije tako. Ne, nemojte, bilo je pogrešno već. Onoliko sportskih prenosa. Aj, voli, te se probudi ujutru u krevetu i da vidi da mu žene nema tu i ništa. Pa možda je mislio da ste prespavali u dnevnoj sobi, umete vi to, umete i tekako. Pa što niste stavili noge u lak? Joj, Daro, Bogu, malo kasnije bolim. Te ne mogu sve odjednom, sad bi vre... Ima to istina, ali da ti kažem, ja moram nešto da preduzmem. Ja mislim da bi najbolje bilo da ja njega preplašim. Pa neko ga preplašim, jer ga prestravi, jer ga prestraviti, razumiješ? Ja ne znam, šta viš? Ajde, šta viš? Pa ne mogu da verujem, Daro, da ustane ujutru i da mu nema žene u krevetu i da se on ne pita... Zašto? Ja mislim da... Ima li koga? Šta? Evo ga. Ima li koga? Ja, što je? Znači, setila sam se kako ću da ga prestrašim. Ajde. Ali idite, sakrite se. Ne znam, gde ćete, sakrite se, pobog. Ima li koga u ovoj kući? Jo, Bože moj, šta ću? Pa vam je Daro, pobog. Gospodine Budimire, gospođa se još nije vratila. A šta, izašla je negde? Pa juče je još izašla i nije se vratila. Vi meni to tek sad kažete. Ja sam pokušavala vama da kažem to sinoć. Pa dobro, ja sam bio malo preokupiran sportom na televiziji, znate koliko to meni znači. A šta je ovo? Ko je? A ovo na stolu. A, to ja pijem. Mnogo sam se nahladila. A proći će. Daro, svaka ti čast, to si već. Kažete, otišla je i nije se vratila. Treba razmisliti, možda je se nešto desilo. Možda je se nešto desilo. Gde bi mogla da bude? Jao, možda su je oteli. Možda, a možda... Šta možda? Ništa nisam rekla, ništa. Ništa niste, nemojte ni da kažete, nemojte ni da pomislite na takve stvari. Šećer, kako se... Sam ja siguran da je ona mene ostavila. Ma ne, htela sam da kažem, možda je gospođa, ne daj Bože. Ne daj Bože, ne daj Bože, ali gde bi mogla da bude? Gde bi mogla da bude? Ne, ja moram da je pronađem. Moram da je pronađem. Vi ne znate šta u stvari to za mene znači. Ja moram da je pronađem. Moram. Ako je ne pronađem, život će mi se potpuno iskomplikovati. Moram. Jednom rečju, ako je ne pronađem, ja sam propao čovjek. Ja moram da je pronađem. Morate. Daro, da vam kažem nešto. Moram. Ja moram da je pronađem. Moram da je pronađem. On je zabrinut. Zabrinut? Da, kako da ne. Samo ponavlja šta li je moglo da je se dogodi, pa možda je... Brtva. Da. I onda stalno ponavlja, gde li je ona, gde bi mogla da bude? Šećer moj, pa znaš li nekako, paš ume nekad da se ponaša onako kao klimakterično, asocijalno, bezosećajno đubre, u redu, ali u suštini je vrlo pažljiv, nežan, od srca moje. Šta kaže, stalno pa kaže, gde li je, pa moram da je nađem. On je zabrinut, yes. Zabrinut je do kosti. Yes. Evo je! Ko? Gde? Šta? Ja? Koga je našao? Daro, koga je našao? Idi vidi. Pa šta da vidi? Koga je našao? A, budite tu. Nemojte da mrdate. Ps, samo ps. Gospodine Budimire, šta je bilo? Šta to radite? Nešto vrlo važno. A šta je to? PŽO. Šta je to? Polisa životnog osiguranja moje žene. Polisa osiguranja? Pa sami ste rekli malo čas, možda je gospođa... Ma nemojte me što tamo što pričate. Ne bih ja želeo, ali znate kako je. Pa znači vi brinete. Pa normalno, Daro, da brinem. Vidite kakva su vremena. Mogu da me bace na socijalni program. Nemojte, ajte daleko bilo. Možda me ne pozovu nikad više na televiziju. Ma ne pričajte to, šta vam je, molim. Ja moram da se obezbedim, pa makar... preko ove polise osiguranja moje žene, da izvučem nešto. Sram vas bilo. Pa to je velika sramota. Takav je život, da? To je sramota. Sram vas bilo. Na šta vi mislite? Pa ja sam zaprepašćena. Ali, show must go, što bi rekao Milija Daskalović.
Da sam ja stvarno nestala, niko mene ne bi ni tražio. Ja bih. Srce moje, dobro ti možda bi, ali budi mir. Da sam umrla, on ne bi ni znao da sam mrtva. Ma znam da šta ću da... Šta ću zove policiju? Nemojte, pa hoću da zove policiju. Šta vam pada? Čekajte, čekajte. Pa čuće, ajmo onda ovam. Ali hoću da... U finalu, tu ja brojim koliko sam kvistirao. Nemoj da bi prepričao škovan, molite da vidi kako ide. Jedno samo da prođem tekst, samo prozim tekst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Možda je malo vulgarno, ali je komercijalno u svakom slučaju. Šta brojiš, kažem? Kvistire koliko sam uzeo. Možda je malo vulgarno, kažem, možda. Malo šta ću, Marak, što za... Aaaa, dobro se sretio meni glas. Halo. Ne imate nikakvog požara, pa pogrešili ste broj. Ne znam. Poluči da je ko je ovo bio? Kučko raspio, kučko raspio. To može da bude tvoja žena, čoveče, to ne da može. Ženo, ne zove kučko raspio. Dobro, izvini. Uzimam ajde. Zvonce, dakle, uzimam zvonce koje sad ne imamo, nemamo zvonce, kao ja imitiram zvonce, to ajde. Čisto biti komercijalno, vrlo lepo imitiram, cangara, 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 cangara. Policija. Ste dobili. Policija. Htela bih da prijavim nestanak. Jeste, nestala je poznata glubica. Anđelija Popivoda, jeste, poznata naša glumica, jeste. Pa jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži me, niko, ja sad sam sve, ako možete bar vi da tražite, da me potražite, i niko ne zna gde sam. To je, mislim, nju. Smeh, mrak, dobro, aplauz, zavesa. Dobro, šta ćeš kod mene onda? Publika je tamo, tako? Oprostite, molim. Dobro. Ja ću, dobro. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro veče. Oću, samo neku glupu da završim. Evo sad. Evo ovako, momci, idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Opa, ovo je sjajno, da. Svetlo jedno, svetlo drugo. Čućemo ton. I ovaj ton, čućemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi? O, gospodine Popivo, da, kako ste? Ovdje ćemo da realizujemo naše snimanje, direktno uključenje, molim vas. U što uključenje? Uključenje u direktni program, molim vas, to je uključenje ovako, prvi program kanala MCN. Ne dolazi ovdje, ja isključivo radim za Global World. Da, on je njihov zaštitni znak, on je njihovo prepoznatljivo. Ja sam vraćam se, rekao sam ti dušo moja, gluposti neke. On ima prioritete, on je ono što obeležava u ovakvim slučajevima konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovdje se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli, recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovdje? Ja sam ih zvala, pa hoćemo da nađemo gospođu Anđeli, zar ne? Ne dolazi ovdje. Ajde. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se snimamo, gospodina Popivodu. Ajde da radimo, nećemo da ponovimo. Šta? Ajde svi napolje. Gospodine Popivodu, samo pola sata. Ajde napolje. Nama ćemo da završimo. Gospodine, morate se moći. Ovom trenutku da ste napustili pa dom. Mrvice, pa učini nešto. Čujete, ik, više. Mrvi se čuje. Ako sad kao uče, ti još treba. Ne, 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 gde je Anđelija? Nestala je Anđelija. A, to si ti smislio kao nestala. Ne, reality glupiš odlično. Ne, ne, super. Ne, oni su tu kao došli da mi pomogu da pronađem. Negativna reklama, odlična reklama. E, budice, već kad su oni ovde, mogli bi da izvedemo jedan blagi dramski potkurak? Da, možeš obavezno neko. Možeš, dramska je dragi komično. Da je sve Dara smislila. Da, ja sam. Ajde, dobro. Molim te. Znači, želeli ste? Gledajte. E, bravo. Bravo, ajde. Na mesto. Reflektore, kamera ovde gde smo rekli i mikrofon na gospodina Popivoda. Možemo. Kako biste više želeli? Anfas ili profil? Šta ćemo? Dečko, ja radim 30 godina na televiziji. Vi ćete sada mene da učite anfas profil. Malo pudera za gospodina Popivoda. Pudera, može. Malo sam uglavno. Samo da ne brzde. Nemojte da se koncentrišu glumca, molim da ne. Kaže, pusti me, molim! Bravo! Budi da režiš to! Ovo je situacija. Pa čujem, čoveče. Kao najava, kao neka vrsta najava. Znaš, ono što mi... Dobro, to je bil
Dobili smo znak, za 30 sekundi počinjemo. Momci, diži. Počinjemo za 30 sekundi. Molim te, Buda, ako osjećaš neku malaksalu zbog depresije, naučio sam par excellence. Ali ne, ako presurna masaža u šiju, molim te. E, Zogo, kadru si. Ako ne možeš raditi, jesi tu u Moskvi naučio, bre? Za 10 sekundi počinjemo, molim, 10 sekundi, 10 sekundi. Poštovani gledalci, sada se uključujemo u stan porodice Popivoda. Gospodine Popivoda, dobroveče, da li me čujete? Dobroveče, ne čujem vas. Sada? Ni sada. Ne čuja. Ako mi odgovarate, znači da me čujete. Tačno. Zaista je za divljenje to što ste i pored svega zadržali smisao za humor. Pa ova situacija me inspiriše. Počela bi pitanjem, da li je vaša žena imala razloga da nestane? Osim mene, ne. Baš nikakvog razloga. Mislim, da li je možda bila nezadovoljna bračnim životom? Ona ne. A vi? Nemate razloga za nezadovoljstvo? Sada više nema. Da se vratimo ipak na vašu ženu. Šta vam je rekla poslednji put kada ste se videli? Pa ona mi u stvari nije ništa rekla. Ona je vikala. Vikala je, ja sad idem! A čujete? Da li ste ikada imali utisak da vaša žena vodi neki drugačiji život? U kom smislu? Mislim, da li imala neka interesovanja, neko prijateljstvo, više ili manje intimno? Hoćete reći da je imala ljubavnika, drugog muškarca, to? Da, i na to. Pa znate šta, ona i da je tražila drugog muškarca, nikada ga ne bi našla. Vi znači nemate objašnjenja zašto je vaša žena otišla i nije se javila? Ne. Hoćete li da se obratite svojoj ženi ako vas slučajno gleda? Draga moja bebice, Ši. Ako si već otišla, nemoj više da se vraćaš. Ja poštujem tvoju odluku, ali molim te, bar mi se javi. Ja moram da znam. U stvari, ja moram da budem siguran da se više nećeš vratiti. U redu, gospodine Popivoda, mi ćemo vam se javiti ako slučajno... Hajmo telefonski poziv. Halo? Halo? Ja sam videla Anđeliju Popivodu. A kada ste je videli? Malo pre sam je videla. Ispričala mi je svašta. Celu priču, životu. Celu svoju životnu priču. Šta vam je ispričala? Ispričala mi je mnogo toga. Posebno o svom bračnom životu. Koji je užasan. Koji je... Užasan jeste. I šta vam je još rekla? Naravno, ona je bila jako tužna. I razočarana. I rekla je da se osjeća zanemareno, da joj je život dosadan, da njen suprug nju uopšte ne primećuje, da je njen muž jedno asocijalno gunđalo i da ga zanima samo sport. Gospodine Popivoda, da želite li nešto da kažete ovoj našoj gledateljki? Hoćete li da joj prenesete neku poruku za vašu ženu, ako je kojim slučajem ponovo vidi? Gospođo, da li me čujete? Da, čujem vas. Da li me vidite? Da, vidim vas, vidim. Doviđenja, gospođo. Poštovani gledalci, za sada toliko o ovom slučaju. Odlično! Lucidni! Odlično! To je ono tvoje! Ono tvoje si! Zahvaljujem! Ako je ekipa već tu, mogli bi se da prajma se odvratite, gospodu, da li ramski potpuri? Idemo, nemamo više vremena! Nemamo više vremena! Pogledaj suze, da je ovo. Budice, mogli bi se, one naše, ono najefektnije delo, ne moramo sve. Gde se gasiš, čoveče? Džogo, sačekaj, Džogo! Ne, pusti, dođite da popimo. Tako se zaplakalo. Požurite, mladiću, molim vas. Kako rekoše, mrvice, tako nešto? Da. Dođite. Nešto jeste da te reality show odvratno, ali potresno. To se mlada toliko uzbudila. Mala se uzbudila, ti odmah našao da je teš. Ko će? Mama, našao je onaj njegov autentični popivotski ton. Popivijski ton se kaže. Znaš šta, ovo pozvan Anđelije, znaš šta mislite? Dragi prijatelji, dragi kolege, molim vas da me prati. Oči ti prosije. Molim te, pusti me. Probaj. Kolike su ti očeva? Malo čistog vazduha i malo viskija nije na odmet u ovakvim situacijama. Šta bi bilo dobro, a? Ma kako, bilo je fantastično. Bilo to kako ste uradili, svakama nije. Pa da li on mene čuo? Nego šta je, nego je čuo. I gde je sad otišao? Otišao na spavanje tamo. Spavanje?
odiš da? Ja, da se da njegova bestra bi oka sklopila. Nemojte tako, nemojte pobogla. Jebisi, ja ništa nije pobogla. Pa dobro, kukaju. Jao, šta ćemo? Nemojte, nemojte, nemojte u kuhinju. Ajde, ovdje, ovamo, daj. Oh, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Tražimo gospodina Popivodu, molim se. Dobro. Hoćete ga pozvati? Hoću, hoću. Gospodine Budimire! Gospodine Budimire! Samo moment. Dobro, Dara, dobro. Samo da ti kažem. Ti, pusti ti Dzogu. Dzoga je čovjek koji... Klištir je zakon. Ko igra Donetu? Naša mala Nela. Kako zapravo nije na porodinskom, molim te? Ma, vratila sam. Kad se pre vratila... Šta ti? Dobroveče. Gospodine inspektore. A gospodine Popivoda. Pa divni ste, hvala za onaj nakid. Dajte, molim vas, to je moj posao. Sjajno, sjajno, divota jedna. Hoćete popijete nešto? Ne, hvala, na dužnosti smo. Da? Gde vam je žena? Žena moja, ona je tako nestala. Nestala? Jel tako? Ne, odjednom. Uzme pa nestane. Tako je ona. A recite mi, ništa uradili povodom toga? E, pa šta ima da radimo? Mislim, šta ima? Pa mislim da prijavite nestanak vaše žene. Majte, molim vas, to nije ništa ozbiljno. Ma vi nju ne znate. Pa ne znate. Gospodine Popivoda, pa kako? Njemu žena nestane, a on tu ne prijavi. Njemu tu ne ozbiljno. Krsto, Krsto. Mislim, ne razumijem, čemu se radi? Čemu se radi? Pa ne, mislim, ta polisa osiguranja životnog koja se vodi na vas, tako. Ne, ja imam polisu osiguranja njenu koja se vodi. Mi nemamo dece, pa na koga bi se vodila nego na mene. A da niste vi slučajno... Što? Pa mislite da sam ja... Ne mislim ja ništa, nego moramo dokazati. Pa bi najbolje bilo da odemo do stanice. Pa vi gledate američke filmove, pa ono... Između bio ženu, pa uzme novac, pa Meksiko do stanice. Meksička granica, pa pređe granicu i uzme pare. S tim što mi idemo samo do stanice sada, ne idemo do Meksika, samo do stanice. Ja ne putujem nigde, hvala. Moramo otići do stanice, ipak takav je propis, vi ćete to razumeti. Vam pada na pamet, molim vas. Molim vas, vi, gospodin. Vidjet će vandalo se jedna velika šala. Pa, jaknu sam zaboravio. Ko ste vi? S koje ste vi stanice? Iz 29. A, to je ova nova frekvencija. Kolega, kolega, Milosav Mišić, Mišel, prvi kanal MCM. Živora Tasić, krvni i seksualni delikti. Zašto krvni? Vi ste mi nešto poznati, a? Kako? Molim vas, profil mi okrenite. Evo, samo profil da uzme jaknu. Da. Kao što? Dokle ga je znam ja? Ja mislim da je on onaj što je... Čoti. Čoti. Ja, inspektore, ja mislim da je neko ovdje. Dobro. Kolega, inspektore, mislim da je ovo gospođa Popivoda. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan! Otkud vi tu? Dobar dan. Pa što? Pa ko vas tako unakazi? Ja? Vi, gospodine Popivoda, moram da vas privedem u stanicu zbog bespravnog lišavanja slobode. I maltretiranja. Da, i zbog osnovane sumnje da ste htjeli da uklonite svoju suprugu kako biste kasnije pridobili materijalnu korist. A Svetislav Sveta Dzoga Aleksić? Ćoti! Krsto, proverite. Proverite, Krsto. Šta ćete proverite, da brinuš, što pa želimo Aleksić, što ti će da... Ne, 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 čuvaj se! Pa ovo je senzacija! Odmijem, Popivoda, molim te! Ovo će sve da se snimi, da se zabeleži direktan prenos! Gospođo, spavajte mirno. Sada vas mi čuvamo. Kolega, da. Idem i ja sa vama. A, kako se da ne, sa zadovoljstvom. Doviđenje. Pa Daro, ništa nam drugo ne preostaje nego da se čuvamo. Pa čuvat ćemo se. Šećer, veš što je dosadno, joj. Znaš, ako hoćeš da ti ne bude dosadno, mogla bi ponekad da me malo zameniš u zatvoru, da vidiš kako nije dosadno. Ajde, upozna si neke nove ljude, stekao nova iskustva, neke kontakte, nešto ti se desi. Kad smo kod iskustva, kakve su tvoje iskustva s terasi? Ja, što ću ne pričam, pa oni gore su ludi, potpuno, će se svađaju, će se tuku, će... Dobro, nikada nismo ulazili u tuđinu. Ne, nema veze, nego kad počneš,
kese da lete od ozga. Pa ja bacaju u kese, stavljaju u kese ove prazne flaše. Zamisli da je bila puna. Ja, ništa. Pa ja sam pomisla će jedna od njih da mi pađe na glavu. Da, ne uzbuđuj se. Boli. Proći će mi. Znaš kako, svaki nestanak boli. Jeste, to što. Proći će do uvjetru. Ajde, lako. Jo, što sam nešto i nazivela. Sam se nešto sam se nazivela. Ja. Oj, Jel li boli, dušo, boli? Ja, važno. Tebe jedino noge nikad ne bole. Eto jeste, šećer. Oj, još. 9, 9, 3, 5, 5. U finalu, tu ja brojim koliko sam kvistirao. Nemoj da bi prepričavao Škoman, molim te da vidi kako ide. Samo da prođem tekst, samo prođem tekst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Možda je malo vulgarno, ali je komercijalno u svakom slučaju. Šta brojiš, kažem? Da, kvistire koliko sam uzeo. Možda je malo vulgarno, kažem, možda. Malo šta ću, Marak, što za... dobro se sreti meni glas. Halo. Nemavte nikakvog požara, pa pogrešili ste broj. Ne znam. Poluči da je ko je ovo bio? Kučko raspio, kučko raspio. To može da bude tvoja žena, čoveče, to ne da... Ženo, ne zove kučko raspio. Dobro, izvini, uzimam ajde. Zvonce, dakle, uzimam zvonce koje sad ne imamo, nemamo zvonce, kao ja imitiram zvonce, to čisto biti komercijalno, vrlo lepo imitiram, cangara, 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 cangara. Policija, ste dobili. Policija, htjela bih da prijavim nestanak. Jeste, nestala je poznata glumica. Anđelija Popivoda, jeste, poznata naša glumica, jeste. Pa, jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži me niko. Ja sad sam sve, ako možete bar vi da tražite, da me potražite i niko ne zna gde sam. Mislim, nju. Smeh, mrak, dobro. Aplauz, zavesa. Dobro, ali šta ćeš kod mene onda? Publika je tamo. Oprostite, molim. Dobro. Ja ću, dobro. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro večer. Hoću, samo neku glupu da završim. Evo sad ću. Evo ovako, momci, idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Opa, ovo je sjajno, da. Svetlo jedno, svetlo drugo. Čućemo ton. I ovaj ton. Čućemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi? O, gospodine Popivoda, kako ste? Ovdje ćemo da realizujemo naše snimanje. Direktno uključenje, molim vas. U što uključenje? Uključenje, direktni program. Molim vas, to je uključenje ovako. Prvi program kanala MCN. Ne dolazi u obzir. Ja isključivo radim za Global World. Da, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo prepoznatljivo. Ja vraćam se, rekao sam ti, dušo moja. Gluposti neke. Ima prioritete. On je ono što obeležava televiziju. U ovakvim slučajevima konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovdje se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli, recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš Potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovdje? Ja sam ih zvala, pa hoćemo da nađemo gospođu Anđeli, zar ne? Ne dolazi u obzir. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se, snimamo gospodina Popivodu. Ajde da radimo, nećemo da ponovimo. Ostanemo! Ajde svi napolje. Gospodine Popivode, samo... Šta brojiš, kažem? Da, kvistire koliko sam uzeo. Možda je malo vulgarno, kažem, možda! Malo šta ću, Marak, što za... dobro se sreti meni glas. Halo. Nemavte nikakvog požara, pa pogrešili ste broj. Ne znam. Poluči da je ko je ovo bio? Kučko raspio. To može da bude tvoja žena, čoveče, to ne da... Ženo, ne zove kučko raspio. Dobro, izvini, uzimam zvonce, dakle, uzimam zvonce koje sad ne imamo, nemamo zvonce, kao ja imitiram zvonce, to čisto biti komercijalno, vrlo lepo imitiram, cangara, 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 cangara. Policija, ste dobili. Policija, htjela bih da prijavim nestanak. Jeste, nestala je poznata glumica. Anđelija Popivoda, jeste, poznata naša glumica, jeste. Pa, jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži me, niko. Ja sad sam sve, ako možete bar vi da tražite, da me potražite i niko ne zna gde sam. Mislim, nju. Smeh, mrak, dobro. Aplauz, zavesa. Dobro, ali šta ćeš kod mene onda?
publika je tamo. Oprostite, molim. Dobro. Ja ću, da. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro večer. Hoću, samo neku glupu da završim. Evo sad. Evo ovako, momci, idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Opa, ovo je sjajno, da. Svetlo jedno, svetlo drugo. I ovaj ton. Tu ćemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi? O, gospodine Popivo, da, kako ste? Ovdje ćemo da realizujemo naše snimanje. Direktno uključenje, molim vas. U što uključenje? Uključenje, direktni program, molim vas. To je uključenje ovako, prvi program kanala MCN. Ne dolazi u obzir, ja isključivo radim za Global World. Da, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo prepoznatljivo. Ja vraćam se, rekao sam ti, dušo moja. Gluposti neke. Ima prioritete. On je ono što obeležava televiziju. U ovakvim slučajevima konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovdje se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli, recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš Potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovdje? Ja sam ih zvala, pa hoćemo da nađemo gospođu Anđeli, zar ne? Ne dolazi u obzir. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se, snimamo gospodina Popivodu. Ajde da radimo, nećemo da ponovimo. Ostavimo! Ajde svi napolje. Gospodine Popivodu, samo pola sata. Ajde napolje. Odmah ćemo da završimo. Gospodine, morate se čuti. Ovom trenutka da ste napustili pardon. Mrvice, pa učini nešto. Čujete, ik, više ćete se čuti. Ako sad kao učinimo, ti još treba. Moja Daro, sve je uzalud. Njega baš briga. Pa, nije tako. Ne, nemojte, bilo je pogrešno već. Onoliko sportskih prenosa. Aj, volim te, se probudi ujutru u krevetu i da vidi da mu žene nema tu i ništa. Pa možda je mislio da ste prespavali u dnevnoj sobi, umete vi to, umete i tekako. Pa što niste stavili noge u lak? Joj, Daro, Bogu, malo kasnije bolim. Treba usta odjednom, sad bih vrati. Ima to istina, ali da ti kažem, ja moram nešto da preduzmem. Ja mislim da bi najbolje bilo da ja njega preplašim. Ma nego njega preplašim, jer ga prestravim, jer ga prestraviti, razumiješ? Ja ne znam šta viš, ajde, šta viš? Pa ne mogu da verujem, Daro, da ustane ujutru i da mu nema žene u krevetu i da se on ne pita. Zašto? Ja mislim da... Ima li koga? Šta? Evo ga. Ima li koga? Setila sam se kako ću da ga prestrašim. Ajde. Idete, sakrite se. Ne znam, dečete, sakrite se, pogo. Ima li koga u ovoj kući? Jo, Bože moj, šta ću? Pa vam je Daro, pobo. Gospodine Budimire, gospođa se još nije vratila. A šta, izašla je negdje? Pa juče je još izašla i nije se vratila. Vi meni to tek sad kažete. Ja sam pokušavala vama da kažem to sinoć. Pa dobro, ja sam bio malo preokupiran sportom na televiziji, znate koliko to meni znači. A šta je ovo? Ko je? A ovo na stolu. A, to ja pijem. Mnogo sam se nahledala. Proći će. Da, svaka ti čast, to si već. Kažete, otišla je i nije se vratila. Treba razmisliti, možda je se nešto desilo. Možda je se nešto desilo. Gde bi mogla da bude? Jao, možda su je oteli. Možda, a možda... Šta možda? Ništa nisam rekla, ništa. Ništa niste, nemojte ni da kažete, nemojte ni da pomislite na takve stvari. Šećer, kako se rekli? Sam ja siguran da je ona mene ostavila. Ma ne, htela sam da kažem, možda je gospođa, ne daj Bože. Ne daj Bože, ali gde bi mogla da bude? Gde bi mogla da bude? Ne, ja moram da je pronađem. Moram da je pronađem. Vi ne znate šta u stvari to za mene znači. Ja moram da je pronađem. Moram. Ako je ne pronađem, život će mi se potpuno iskomplikovati. Moram. Jednom rečju, ako je ne pronađem, ja sam propao čovjek. Ja moram da je pronađem. Morate. Daro, da vam kažem nešto. Moram. Ja moram da je pronađem. Morate da je on je zabrinut. Zabrinut? Da, kako da ne. Samo ponavlja šta li je moglo da joj se dogodi, pa možda je... Brtva. Da. I onda stalno ponavlja, gde li je ona, gde bi mogla da bude? Dženje, gospođo. Poštovani gledalci, za sada toliko o ovom slučaju.
Odlično! Dođite. Što jeste da te reality show odvratan, ali potresno. Da se mlada toliko uzbudila. Pa mala se uzbudila, ti odmah našao da je teš. Ko će? Mama, našao je onaj njegov autentični popivotski ton. Popivijski ton se kaže. Znaš šta, ovo podalan zelije, znaš šta mislite? Dragi prijatelji, dragi kolege, molim vas da me prati. Oči ti prosije. Molim te, pusti me. Probaj. Kolike su dođite. Malo čistog vazduha i malo viskija nije na odmet u ovakvim situacijama. Da, bilo dobro, a? Kako, bilo je fantastično. Sve, vidite. To kako ste uradili, svima nije. Pa daj, Jorbere, čuo. Nego šta je, nego je čuo. I, gdje je sad otišao? Otišao na spavanje tamo. Spavanje otišao? Da. Ja. Da se jedan njegova bestra bi oka sklopila. Nemojte tako, nemojte pobogla. Jebi si, ja ništa nije pobogla. Pa dobro, kukaju. Jao, šta ćemo? Nemojte pokinje. Ajde, ovdje, ovamo, daj. Oh, dobroveče. Dobroveče. Tražimo gospodina Popivodu, molim vas. Dobro. Hoćete ga pozvati? Hoću. Gospodine Budimire! Samo moment. Dobro, Dara. Samo da ti kažem. Ti, pusti ti Dzobu. Dzoba je čovjek koji... Čistir je zakon. Ko igra Donetu? Naša mala Nela. Kako zapravo ona nije na porodinskom, molim te? Ma, vratila se. Kad se prevratila, šta ti? Dobroveče. Gospodine inspektore. O, gospodine Popivoda. Pa divni ste, hvala za onaj nakit. Dajte, molim vas, to je moj posao. Sjajno, divota jedna. Hoćete popijete nešto? Ne, hvala, na dužnosti smo. Da? Gde vam je žena? Žena moja, ona je tako nestala. Jel tako? Ne, odjednom. Uzme pa nestane. Tako je ona. A recite mi, ništa uradili povodom toga? Šta ima da radimo? Pa mislim da prijavite nestanak vaše žene. Majte, molim, smo, to nije ništa ozbiljno. Ma vi nju ne znate. Pa ne znate. Gospodine Popivoda, pa kako? Policija, ste dobili. Policija, htjela bih da prijavim nestanak. Nestala je poznata glubica. Anđelija Popivoda, jeste. Poznata naša glubica, jeste. Pa jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži me, niko, ja sad sam se, ako možete bar vi da tražite, da me potražite, i niko ne zna gde sam. To je, mislim, nju. Smeh, mrak. Dobro. Aplauz. Zavesa. Dobro, ali šta ćeš kod mene onda? Publika je tamo, tako? Oprostite, molim. Ja ću, dobro. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro veče. Hoću, samo neku govoru da završim. Evo sad. Evo ovako, momci, idemo ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Ovo je sjajno, da. Svetlo jedno, svetlo drugo. I ovaj ton. Tu ćemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi? Gospodine Popivoda, kako ste? Ovdje ćemo da realizujemo naše snimanje. Direktno uključenje, molim vas. U što uključenje? Uključenje u direktni program. Molim vas, to je uključenje ovako. Prvi program kanala MCN. Ne dolazi ovdje. Ja isključivo radim za Global World. Da, on je njihov zaštitni znak. On je njihovo prepoznatljivo. Ja vraćam se, rekao sam ti, dušo moja. Jasno, ima prioritete. On je ono što obeležava u ovakvim slučajevima. Konkurencija nema nikakvog značaja. Ta televizija, to je on. Hoćete mi reći o čemu se radi? Ovdje se radi o direktnom uključenju u prvi kanal programa MCM. To smo rekli. Recite mi šta snimate. Potraga za nestalim licima u emisiji Potraga. Potraga, baš potraga. Potraga, da, dobro. A ko je vas zvao da dođete ovdje? Ja sam ih zvala. Pa hoćemo da nađemo gospođu Anđeli, zar ne? Ne dolazi ovdje. Ajde. Šta ja ovdje treba da snimam? Pa mrvi se snimamo, gospodina Popivodu. Ajde da radimo, nećemo da ponovimo. Šta?
Ajde svi napolje. Gospodine Popović, samo pola sata. Nema samo pola sata. Odmah ćemo da završimo. Ovom trenutka da ste napustili Vrnomce, pa učini nešto. Čujete, Mišelka se zove. Ako sad kao učini, još treba. Ne, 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 gledajte. E, bravo. Bravo. Na mesto. Mislim ja ništa, nego moramo dokazati. Pa bi najbolje bilo da odemo. Vi gledate američke filmove, pa ono. Između ubio ženu, pa uzme novac, pa sve te piće i krećemo do stanice. Meksička granica, pa pređe granica i uzme pare. S tim što mi idemo samo do stanice sada. Ne idemo do Meksika, samo do stanice. Ja ne putujem, nigde, hvala. Moramo otići do stanice, ipak takav je propis. Vi ćete to razumeti. Vam pada na pamet, molim vas. Molim vas, gospodine. To sam opet ja. Pa, jaknu sam zaboravio. Ko ste vi? S koje ste vi stanice? Iz 29. A, to je ova nova frekvencija. Kolega, kolega, Milosav Mišić, Mišel, prvi kanal MCM. Živora Tasić, krvni i seksualni delikti. Zašto krvni? Vi ste mi nešto poznati, a? Kako? Molim vas, profil mi okrenite. Evo, samo profil da uzme jaknu. Da. Kao što? Dokle ga je znam ja? Ja mislim da je on onaj što je... Čuti. Čuti. Ja, inspektore, ja mislim da je neko ovdje. Dobro. Kolega inspektore, mislim da je ovo gospođa Popivoda. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Da... Dobar dan! Otkud vi tu? Dobar dan. Pa šta? Pa ko vas tako unakazi? On. Ja? Vi, gospodine Popivoda. Moram da vas privedem u stanicu zbog bespravnog lišavanja slobode. I maltretiranja. Da, i zbog osnovane sumnje da ste hteli da uklonite svoju suprugu kako biste kasnije pridobili materijalnu korist. A Svetislav Sveta Đoga Aleksić? Ćoti! Krsto, proverite. Proverite, Krsto. Može, ćete proverite, se brineš, što pa želimo malo ćeš otići da... Tebe maltretiraju, ne, ne, ide. A, polica osigurava. Nema ovde niko. Čuvaj se. Pa ovo je senzacija. Ajde, volite, a? Odmijem, Popivo, da molim. Ovo će sve da se snimi, da se zabeleži direktan prenos. Gospođo, spavajte mirno. Sada vas mi čuvamo. Kolega, da. Idem i ja sa vama. A, kako se, da ne, sa zadovoljstvom. To je zemlje. Pa daro, ništa nam drugo ne preostaje nego da se čuvamo. Pa čuvat ćemo se. Šećeru, a što je dosadno, joj. Znaš, ako hoćeš da ti ne bude dosadno, mogla bi ponekad da me malo zameniš u zatvoru, da vidiš kako nije dosadno. Ajde, upozna si neke nove ljude, steka nova iskustva, neke kontakte, nešto ti se desi. Kod iskustva, kakve su tvoje iskustva s terasi? Ja, što ću ne pričam, pa oni gore su ludi, potpuno, će se svađaju, će se tuku, će... Dobro, dobro, nikada nismo ulazili u tuđinu. Ne, ma nemojte baš ti tamo što pričati. Ja želeo, ali znate kako je. Pa znači vi brinete. Pa normalno, Daru, da brinem. Vidite kakva su vremena. Pa, to mogu je... da me bace na socijalni program. Nemojte, ajte, daleko bilo. Pušte. Možda me ne pozovu nikad više na televiziju. Ma ne pričajte to šta vam je, molim se. Ja moram da se obezbedim, pa makar preko ove police osiguranja moje žene, da izvučem nešto. Sram vas bilo. Pa to je velika sramota. Takav je život, da? To je sramota. Sram vas bilo. Na šta vi mislite? Pa ja sam zaprepašćena. Ali, show must go, što bi rekao Milija Daskalović. Da sam ja stvarno nestala, niko mene ne bi ni tražio. Ja bih. Srce moje, dobro ti možda bi, ali budi mir. Da sam umrla, on ne bi ni znao da sam mrtva. Ma znam šta ću da... Sad ću zove policiju. Nemojte, ba, kako ću da zove policiju. Šta vam pada? Čekajte, čekaj. Pa čuće, ajmo onda ovam. Ajmo, ajmo. Ali hoću da... Eto, sad ću ja. Tako,
beš, 9-2-9-3-5-5. E, u finalu, tu ja brojim koliko sam kvistirao. Nemoj da mi prepričavaš, znači, govan, molim te da vidi kako ide. Samo da prođem tekst, samo prođem tekst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Možda je malo vulgarno, ali je komercijalno u svakom slučaju. Šta brojiš, kažem? Da, kvistire koliko sam uzeo. Pa možda je malo vulgarno, kažem, možda. Malo šta ću, Marak, što za... A, dobro se sretio meni glas. Halo. Nemavte nikakvog požara, pa pogrešili ste broj. Ne znam. Poluči da je ko je ovo bio? Kučko raspio, kučko raspio. To može da bude i tvoja žena, čoveče, to ne da može. Ženo, ne zove kučko raspio. Dobro, izvini, uzimam ajde. Zvonce, dakle, uzimam zvonce koje sad ne imamo, nemamo zvonce, kao ja imitiram zvonce, to čisto biti komercijalno, vrlo lepo imitiram, cangara, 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 cangara. Policija, ste dobili. Policija, htela bih da prijavim nestanak. Jeste, nestala je poznata glumica. Anđelija Popivoda, jeste, poznata naša glumica, Pa, jeste, nema je, jeste. Nigde je. Nigde me nema, nestala sam i sad me niko ne traži, ne traži me niko. Ja sad sam sve, ako možete bar vi da tražite, da me potražite i niko ne zna gde sam. To je, mislim, nju. Smeh, mrak, dobro, aplauz, zavesa. Dobro, šta ćeš kod mene onda? Publika je tamo, tamo. Oprostite, molim. Dobro, dobro. Ja ću, da. Sve to, ali malo smirenije, čoveče. Treba da se čuvaš. Dobro večer. Hoću, samo neku glupu da završim. Evo sad. Evo ovako, momci. Idemo ovaj, ovako. Kamera, ovdje gde sam ja. Opa, ovo je sjajno. Da, svetlo jedno, svetlo drugo. Čućemo ton. I ovaj ton. Čućemo za gospodina Popivodu. Čemu se ovdje radi?